Kaj je sam kao bebe? Dođi. Pozovi. Pozovi kucu. Dođi Mari, dođi. Dođi. Čučne. Čučne. Čučni dole. Čučne. Idi kod njega da... Ne beži, ne beži, ne beži. Nećete. Tako. Ček, stoj tu i ja ću da te... Mazi ga. Dođi mi. Tamo ga niko. Čekaj, ja s jednu stranu, ti s drugu stranu. Mazi kucu. Spavam. Ne pomeri se da ti ne leži. Samo policija da te ne liže, ovako nije problem. Pa neće ga ide ga vezati. Hoćemo govoriti. Milkaj kucu. Kaži mu mali. On još malko pa će poraste pogledom u tebe. Ne tamo. Tako, viš on ko sluša. On ide dole. Pa hoće da ideš i ti dole. Siđi ti, igrajte se malo. Milkaj ga. Tako. Kaži mu mali i kako si? Pazi. Ajde polako dole ti, onda si ide dole. Siđi ti. Polako. Sad ga zove. Šutni mu flašu da više ko trči po flašu. Neto, flašu. Zovi maloga nek dođe. Pa igrajte zajedno. Pas. Šta je tereš, ostavi tu od kuće. Čupkaš polako, ne da ga udaraš, ti će ga uplašiš. Pa grize, ti će se ucepaš. Zovi ga. Pa polako trči, polako. Ne toliko brzo, ne može da ti stigne kuca. Če ga udariš, nemoj toliko jako. Polako. Sad polako vuči. Tako, zovi ga. Zovi ga, mali. Ne zna se ko je potrapao, da li ono ko se... Mali! Zovi ga i dođi na mamo.
Dođi Nikolo vamo. Dođi na vamo. Sad trči na vamo, pa dobro ne. Ti ulezi u sobu i on, ej. Ajde uzmi crevo pa trči. A polako. Zovi ga. Dobro, odmorite malo, ajde. Tu se. Umorili te. Ručka. Evo da odnesem deko šofera kako ga tu podam odnesem piju. Šta radi? Poručko. Idi pored njega. Idi sušni tamo pored njega. Pa ga mazi. Da, nema ih dok jede. Ajde, ide dosta. Idi. Ne te grize, jak on te se raduje. Mali, uplaši Nikolu. E pa ti si treba dođeš pre 10 dana zvijela s njim. Dok beše pomolečka. A? Ti je zoveš 10 dana. Veže kod spašu.